Kao bomba je odjeknula vest da se razvodi najmoćniji svetski bračni par. Melinda i Bill Gates su posle 27 godina na svoju ljubav stavili tačku. I sad se piše u medijima, čak i našim, na naslovnim stranama, kako li će podeliti imovinu tešku više od 130 milijardi dolara. Šta će da ostave deci? Kažu, ništa. Ali i o tome će se pisati i pričati. I u stvari, šta je ovde nama bilo najinteresantnije kao ugao? Zašto se ljudi razvode posle skoro tri decenije zajedničkog života? Taj odgovor traže i svetski mediji, a boga mi i ovde, mi srpski. U goste smo pozvali Jovanu Turković, ona je advokat, i Nebojšu Savića, on je bračni savjetnik. Dobro jutro i dobrodošli. I prvo se kreće od bračnog savjetnika koji radi, da vam kažem nešto, koji treba da predupredi sastanak sa advokatom, jel? Pa u većini slučajeva da, mada neki put bračni savjetnik sasluša klijente pa kaže pogrešili ste kancelariju, vama treba advokat, ne bračni savjetnik. Dobro, znači ima i toga kada ne može ništa da se uradi, jel da? Pa kad odnos dođe do neke tačke gde nema povratka, onda je to jedino rešenje. Znate šta, korona, teorije zavere, Bill Gates je sve to bacio u drugi plan, kad se pojavi ljubav, odnosno razvod, odnosno razdvajanje, ne postoji ništa važnije od toga za svetske medije. I nije reč ovde o ljubavi, reč je o bogatstvu, reč je o uticaju, reč je o moći. Da li je brak samo institucija koja je zasnovana na emocijama i ljubavi, ili je brak jedna firma, jedna zajednica ljudi sa sve decom unutra, gde svako ima neku svoju funkciju? Pa i jedno i drugo. Naravno, zavisi sa kojim ambicijama ulazimo u brak. E sad, naravno, svaki brak je jedinstven i sadrži neke temeljne vrednosti. Da li su one materijalne ili nematerijalne, to je sada druga stvar, ali ne bi trebali da posmatramo stvar crno-belo i da kažemo da isključujemo jedno i drugo. Naravno da je za dobar brak potrebna jedna emotivna bliskost, emocije, ljubav, poštovanje i tako dalje, ali i neke druge stvari koje izlaze iz tog emotivnog miljeja. Mislite, jel hoćete da kažete da ljubav nije dovoljna? Pa ima ta pesma, sve što nam je potrebno je ljubav, ali ljubav nije dovoljna. Nije, ja? Da, zato što evo ja imam puno klijenata koji dođu kod mene i kažu ne znamo šta nam je. Mi se volimo, ali se stalno svađamo. Tako da pored ljubavi je potrebno ovladati nekim životnim veštinama, komunikacija, rešavanje sukoba, poštovanje, tako dalje. Ali ajde da se vratimo na sam početak. Pre nego što se dvoje venčaju, recimo do pre jedno, ajde reći, možda 15-20 godina, je bilo čak pomalo i uvredljivo da se spominje predbračni ugovor. Pa šta će nam predbračni ugovor kad toliko ima ljubavi, je li tako? I odmah se sa temom predbračnog ugovora nekada stavljao znak pitanja na ljubav. Nekako mi se čini da danas među mlađim generacijama je to možda i normalnije. Jel sam pogrešila kad to kažem? Pa sad u jednoj uopštenoj priči više je tabu tema, moram da kažem. Jeste i dalje, ja? Jeste, naravno, da, i kod nas u državi, mada i u inostranstvu. Negde smo svi navikli na te predbračne, mada naš zakon poznaje terminološki samo bračne ugovore, ali to je neki bukvalan prevod iz anglosaksonskog sistema. Suština je da negde smo navikli na postojanje takvih ugovora kod holivudskih zvezda, kod nekih poznatih sportista, i gde se upravo i govori o nekim velikim bogatstvima, kao što je ovo slučaj sa supružnicima Gates. Oni nemaju, recimo, potpisan predbračni ugovor, što je jako interesantno. Bill Gates i Melinda. Da, dobro, možda i zbog vremena kada su se upoznali i kada je zaključen brak. To je bilo prilično davno. Pre 27 godina. Da. 94. mislim da jeste. S tim što bi na ovaj način su regulisali vrlo jasno i lako zapravo, da. Taj bračni ugovor ili predbračni po anglosaksonskom može i da se menja tokom trajanja bračne zajednice. A može, jel? Da. Dakle, na zahtev supružnika? Naravno, naravno. To je saglasna neka volja i možda se promene i druge okolnosti životne i tako dalje. Tako da taj ugovor uvek može se menja. I kad bi postojao neki taj prethodno prije braka sačinjen ugovor, ne znači da ne bi bio izmenjen kasnije. A recite mi, evo, da uzmemo potpuno hipotetički jednu situaciju, žive Bill Gates i Melinda Gates u Srbiji. Kakvi zakoni bi važili za njih? Jel se zaista kad se razvode ljudi koji nemaju potpisane nikakve bračne ugovore u našoj zemlji, da li se sve deli na ravne časti?
Da li je sve 50-50? Znate kako, kod nas postoji zakonska pretpostavka da jeste 50-50, koja je naravno oboriva. Ja mislim da je ista situacija i sa anglosaksonskim pravom, zato što sam negde čitajući o ovom razvodu upravo i naišla na tu informaciju. Dakle, postoji pretpostavka da je 50-50% i da ćemo podeliti imovinu na, što se kaže, ravne časti. Ali je oboriva. I ona strana koja tvrdi da zapravo drugoj strani ne pripada 50%, snosi teret dokazivanja pred sudom da to nije toliko. Dobro, a šta, imaju troje odrasle dece. Kako se deli ovako sad, s obzirom da kažete pa imali su zajedničku fondaciju, zajedno su radili, ona je ta, barem po pisanju tabloida, koja je prva povukla nogu i rekla razvodim se, ne možemo više zajedno. Dakle, u kojoj situaciji i na koji način se tu sada, pošto se samo priše o novcu, evo, samo se niko ljubav pomenuo, nije svi o milijardama, 124 milijarde, razvod težak, 124 milijarde. Dakle, ko tu ima prava na šta, da naravno ne zalazimo u sad sitna crevca, pod pretpostavkom da su njih dvoje ravnopravni bračni partneri i poslovni partneri bili. Troje dece, odrasle. On kaže ništa deci ne ostavljam, ne znam da li ste to videli. Pa znate kako, ovaj sporazum koji su oni sačinili tiče se njihove zajedničke bračne tekovine, odnosno celokupne imovine koje imaju. Deca se uključuju u tu priču kroz institute naslednog prava. Sem ako roditelji nisu među vremenu rešili da im poklone stanove, kuće, automobila i tako dalje. Onda je to neki ugovor o poklonu između roditelja i dece i tako dalje. To onda nije pod ovim institutom. S tim da zanimljiva je, na primjer, informacija da taj ugovor jeste pravno obavezujući akt između njih dvoje, ali mora da bude potvrđen od strane suda. Dakle, nije i konačan. Postoje uslovi kada sud može da ga poništi. Poništava ga u slučaju kada, na primjer, je nepravedan po neko od dece, zavisi šta u njemu piše, ali tako mi nemamo, nije dostupno još javnosti sadržena tog konkretnog ugovora. Ili, na primjer, ako je nefer po jednog supružnika ili ukoliko se u toku postupka utvrdi da jedan od supružnika nije u potpunosti iznao informacije o svojoj imovini ili zaradi. Tako da zaista će biti, morati da bude potvrđeno od strane suda, postupajućih, tako da nije ni to baš sve što su oni ugovorili. I sad pišu mediji, ja se stalno pozivam na to što pišu mediji, i svetski i naši, kaže podelit će se umetnička dela, vozni park, avion, kuće u pet država i tako dalje. I sad takođe se piše o tome, dakle, razvodom od svoje žene, Bill Gates će pasti na onoj listi, znate, najbogatijih Forbesovoj listi, kaže, mogao bi da padne na 17. mesto ukoliko se sve bude delilo pola-pola, a ne znam ušte zašto američki mediji pretpostavljaju da će se deliti, jel, pola-pola. Pa dobro, to je sad stvarno... Spekulacija. Jeste, da, u tom smislu ne možemo da znamo kako su podelili, ali ajde ako uzmemo ovaj prethodni najskuplji razvod Jeffa Bezosa i ako uzmemo činjenicu da u momentu upoznavanja on već postao najmlađi milijarder na svetu, pretpostavljam da baš neće ići 50-50, jel da? E sad, to je da pretpostavljamo, da. Ali kažu ovako, sad kad ste pomenuli Jeffa Bezosa, on se razveo 2019. godine od svoje supruge, kojoj je pripalo najmanje 35 milijardi dolara od ukupnog bogatstva tada procenjenog na 140 milijardi dolara. Tako da ne ide to baš 50-50. Ali dok ne dođe do tih 50-50... Ali preživeće ona i sa tim novcem. Da, verujem da hoće. Ali šta je ovde interesantno? Imate, recimo, ja ne čitam često te komentare, ali sam baš ovde juče pogledala i sad kažu ljudi, pa šta se razvode, što prave probleme... Pa imaju dovoljno kuća, imaju tolika imanja koja su ogromna i velika, pa mogli su da žive i da se ne vide nikad više do kraja života, a da ne prolaze kroz tu papirologiju. Pa očigledno taj novac nije dovoljan i da bi čovjek imao jedan srećan i uspešan život. Naravno, mogli su, sad mi ne znamo njihov život i možemo sad da pogađamo šta je razlog. To vas više pitan kako ljudi razmišljaju. Kad ima para, nema veze, mogu živim s kim god hoćeš, ne zanima. Nije tako, upravo nije tako. Znači, ne možete novcem, ne možete baš sve da kupite. Tako, razumemo mi našu poziciju kada gledamo da li to su ogromni novci u pitanju. Neko je izračunao da Bill Gates zarađuje 137 dolara svake sekunde. I kaže da nađe 100 dolara na patosu, njemu se ne isplati da se sagne da uzme kada on više zaradi, a da ne radi ništa. Eto, tolike novac u pitanju. Ali iz vašeg iskustva, da li se
Da li se novac kod ljudi koji imaju šta da dele ispostavlja kao tema? Dajte da probamo još malo da ne bismo rasparčavali imovinu, da ne bismo prodavali stanove, da ne bismo kola delili na pola. Da, gledajte, sigurno da ima toga, pogotovo kad je imovina veća, odnosno od nekog proseka, recimo u Srbiji i kod nas i svetu. Ljudi su skloni da daju drugu, treću, četvrtu, petu šansu svom odnosu, ne samo zbog imovine, već i zbog neke zajedničke prošlosti, dece, nekih lepih trenutaka koji su imali. Tako da, međutim, kada kažem, kao što sam rekao... Ali na tom listi prioriteta i zanima me kod ljudi koji dođu na savjetovanje. Gde je novac? Ako su dugo godina bili u braku i zajedno to stekli, novac im nije baš na prvom mestu. Ali ako su malo vremena bili zajedno i kada su ulazili u brak, ako je to bilo neravnomerno, u smislu da je neko možda 90% nekog bogatstva uneo, onda taj naravno drugačije razmišlja i drugu matematiku koristi od onoga koji je, da kažem, nešto manje uneo, a očekuje. Mada je naš zakon drugačiji, kao što je Jovana rekla. Da, ali jel može u braku da se kaže čist račun duga ljubav? Jel ima braka gde će uvek biti čisto sve kada je reč o novcu i moći, da li ćemo moći, postoji li način da pustimo ljubav, da živi, da se ne priča o parama? Podeli. Šta je moje, šta je tvoje, šta sam ja donao, šta si ti donao. Ako mene pitate, teško, zato što sve zavisi od načina kako se ljudi razvode. Postoje, nažalost, malobrojni zdravi razvodi, gde se ljudi, onako što mi kažemo, ljudski civilizovano shvate da ne mogu da žive zajedno, onda u interesu dece i tako dalje naprave kompromis. Međutim, mi imamo slučajeva, to vi vjerojatno znate, gde se ljudi tuže godinama za pola jorgana, ali bukvalno, ili za takve stvari, ne iz nekog koristoljublja. Ali bi nas u tome sprečio bračni ugovor ili, kako se u Americi kaže, predbračni, a kod nas bračni? Pa, verovatno bi nas usmerio u nekim pravcima, ali kao što smo čuli, ni to nije sad uklesano u kamen i to može da se obori i da se ostavi. Može i da se poništava svakako. Pa da, ali bi nas možda naveo na to da... Negde bi olakšao, da. Možda čisti račun, ako ne čist. Ako ne čist. Ali da li bi nas naveo možda, sad vas pitam više psihološki, da li bi nas naveo na to da vi kažete, ma neću, što imam da radim i ovo nije moje stan? Neću, što bih ja se bavila održavanjem prozora, da držim stan u najboljem redu, kad to u predbračnom ugovoru piše da je od mog muža. Nikad se ne zna šta će da bude. Pa dobro, sad zavisi kako gledamo na tu zajedničku imovinu i kakav je uopšte stvar stava prema životu. Uvek to može, mislim, puno tu stvari. Živiti sa tolikim novcem, ljudi misle da je to neki bajkovit život. Ja ne bih volao iskreno da imam toliko novca. Mislim da je to može tu propasti nečiji život. A samo da vas ispravim, oni su rekli da svoje deci ostavljaju po 10 miliona iz razloga zato što ne žele, ko to je kao neka sića, odnosno što oni imaju, zato što Bill smatra da će veća suma uništiti živote njegove deci. Tako da je to, on je tu našao neku meru. Tako da ima tu dosta zdravog razmišljenja. Ali ima neka mera, ajde sad ovako da vas pitam, iz vašeg iskustva, mera do kog... Do koje cifre je okej da imate novac, da taj novac ne počne da uništava vaš brak, vašu decu? Uvek kažu, kada se priča o vaspitavanju i dece, kaže lagana oskudica, to je nešto što je najbolje utiče na decu. To je odlično pitanje. Ne postoji cifra koja da kažemo to je ta. Ali, skoro sam čitao jedno američko istraživanje dobitnika u Americi koji su dobili veliki novac na lutriji. Tamo je to javno i zna se tačno ko je dobio. I neko je pratio njihove živote od narednih 10 godina. 95% njih su doživeli, znači, veliko bogatstvo preko noći. Posle nekoliko godina razveli se, ušli u neke zavisnosti, alkohol, droga, život im je uništen, izgubili posao i često kažu da im je to najgori dan u životu, kad su dobili taj novac. Iako u početku to tako nije izgledalo. Šta je u stvari ključ tog pitanja? Naš karakter. I ono što je druga stvar, naš karakter ne može da podnese veliki novac preko noći. Ako mi postepeno to blago umnožavamo, zarađujemo, onda imamo vremena da nekako mi zajedno kao ličnost rastemo sa svim tim odgovornostima i onda lakše nosimo taj teret koji ogromno bogatstvo nosi. Da, i jednom od poslednjih intervjua Melinda Gates je navela da su sposobne žene te koje menjaju društvo. Da li su žene za koje, ovo vas pitam naravno opet sve iz vašeg iskustva,
Da li su žene te koje mogu da nadmudre muškarce u razvodu ili su one uvek oštećena strana u Srbiji? Pa ne možemo reći da su uvek oštećena strana u Srbiji, a ne možemo ni da pričamo o nadmudrivanju suštinski u razvodu, zato što tu zaista nema ni gubitnika ni dobitnika. To je jedna neprijatna procedura. Pričamo samo o finansijama na to. Finansijski, pa da, finansijski, pa mi nemamo sad toliko velike slučajeve i tako bogate ljude. Naš zakon je tu prilično određen koliki je doprinos izdržavanja za decu i otprilike kolika je ta podela zakonske pretpostavke, ali u suštini... Ali vi češće branite muškarci ili žene u razvodu? Pa je žene. Dobro. Da li se računa tim ženama sve ono što su radile i taj posao i majčinstva i održavanja kuće i svega što žena radi, a muškarac misli da sedi samo kod kuće i ne radi ništa? Jasno, da. Pošto mi nemamo sistem tog precedentnog prava kakav imaju Anglosaksonci, ipak moram da kažem da je to od slučaja do slučaja, iako je zakon jasan. Svaki rad je rad i svaki rad je podjednak u tom smislu. Čak i čuvanje dece? Pa čak. Šta ima važnije od čuvanja dece? Pa to će vam svaki muškarac reći. Čak i čuvanje dece. Ali uspevate verovatno da to i dokažete na sudu. Mnogo vam hvala na gostovanju. Ja sam pročitala šta će sve podeliti, odnosno samo onako paušalno, Bill i Melinda Gates kažu da će podeliti i umetničku kolekciju sa knjigom zapisa i skica Leonarda da Vincija. Dakle, nekoliko privatnih aviona će se deliti. Imaju neki retki model Porschea od 2 miliona. Država, u 5 država imaju svoje kuće. Mnogo automobila i tako dalje i tako dalje. Ali civilizovano su oboje pustili identičnu poruku na Twitteru i osim što mediji se bore da dođu do neke informacije i zaderu im potpuno nepristojno u privatnost, njih dvoje to veoma pristojno hendluju na svetskom nivou.